Fresh Makers 14. Jelive, si vidio ova mala? Kakve slike izbaci na Facebook? Kaj je Face? Si vidio ti onoga Acu sine šta izbaci na Face? Ne. Opet neki onaj njegov Hapkido, mu idol. Nema, brate, drvi mu da mnogo s tim nerviram. On kupio tu diplomu. No, jasno, kupio. Pa ti 200 evra, bre. Misliš? Šta ti kažeš da mi njega malo istestiramo? Idemo tu diplomu, da li valja? Ti misliš onda se na nešto? Zna kurac. Šta misliš ti? Sranko. Ajde ti. Ajde ti. Gde ste noći? Boj se. U čemu je problem? Boj se! Testirat ćemo tvoju diplomu. Sesi? Halo? Čekaj me nekom drugu vezu. Sesi, da me čujete? Da, izvoli sine. Imam jedan problem. Čekaj, ko si bre ti uopšte? Aleksandar. Sale? Ne, Aleksandar. A, mali Aca, Nije baš tako mali. Čuti me ovo. Izvoli sine, šta ti treba? Imam jedan problem. Kakav problem? Pa, dobio sam batinu od svojih drugara malo pre. Kako si bre dobio batine? Zar ti nemaš diplomu? Zar moja veština nije prenešena na tebe? Pa, jeste, ali rekli ste mi da diploma ostaje kod vas. Moraš sad da je izvadiš. Da je šta? Da izvadiš bre! Izvadi diplomu. Diplomu ti izvadi. Naravno, što si mislio? Izvadi diplomu i pokaži je s njima. Moć će preći na tebe. Hvala se si. I nemoj da zaboraviš, nisi platio zadnju ratu. Za diplomu. Nisi platio ni posljednju članarinu. A ja nisam. Platio. Neko zezanje. Ovo je diploma.
se ne jebe.